Polivačina uskršnji ponedeljak, to je stari običaj koji neguju staropazovački Slovaci. Momci u grupama sa muzikom kreću posle ponoći i po dogovoru obilaze kuće u kojima žive devojke, čestitaju praznik i polivaju ih kako bi one cele godine bile zdrave i lepe. Došli su dečaci, izneli su nas napolje i polili i onda smo plesali, ušli su unutra. Jeli su, pili su, opet smo malo plesali. Čekali smo celu noć dečake i oni su rekli da će doći oko 5:30, ali mi smo ih čekali do 8 ujutru. I kad su došli, oni su nas polili i onda su ušli unutra da vide šta smo mi pripremili. Nekad su se devojke iskrivale jer su momci znali da izruče na njih punu kofu hladne vode. Međutim, u današnje vreme su malo pažljiviji i većinom koriste parfeme. Ja imam 16 godina, idemo od pretprošle godine i voleo bih stvarno da naša stara Pazova vidi kako je to nekada bilo sa našim dedovima, prededovima i sa bakama, kako se to održavalo, tako da mi to dan danas držimo tu kod nas u Staroj Pazovi. Domaćini spremno, sa bogatom trpezom i neizbežnim farbanim jajima dočekuju polivače i ovoj tradiciji predaka uče decu u porodici Fitoš. Na uskršnji ponedeljak, to je kod nas Slovaka tako običaj, evo mi smo čekali polivare za moju ćerku, a moj mali sin sad se sprema prvi put da ide svoje drugarice da poliva. Oni su još deca i jako se raduju, to je prvi put. Običaji su rezultat želje ljudi da se druže i provesele, međusobno podele poklone i lepe želje te da se zajedno raduju. Tradicija polivanja devojaka kao jedan od običaja vezanih za Uskrs neguje se kroz folklorno stvaralaštvo, ali na sreću još uvek živi i u narodu.